pala fora, ali bit će bolje sa Radom Manojlović. Ovog puta tečnost smo obogatili i mirisom, da ne kažem smradom. Rado, ajde samo dođi do šminkernice, molim te. Pa ne znam gde je šminkernica. Samo do šminkernice dođi, molim te. Ne znam gde je. Kao drugo, poučen iskustvom sa Slavicom, Rakonjac ne ulazi odmah u slačionicu, već prvo želi da žrtvu uspaniči. Rado, ajde uključi samo, evo došla je šminkerka, molim te ako ti nije problem. Vrata ova prvo što si došla. Da, samo ne mogu da je izađe, pa zbog toga. Uključaj se, Rado. Pa nemam ključ. Ali upravo ovo odugovlačenje navodi Radu na sumnju. E, Sale, gde si, šta ćeš? E, ajde, molim te, ćeš ti da pozoveš Dušicu, umiješ da im kažeš da sam ih provalila, da je skrivna kamera i da me puste, pošto žurim. Eto, i Rada ih je provalila. Vi ste se lepo organizovali. Izgleda da Anu i Rakonjca stvarno nije lako organizovati. Čak su zaboravili i čoveka koji je puštao tečnost. E pa, Rado, ovo ti je neorganizovano stado.